ga primima i svima koji slave. Dobro, mlade! Pozdrav za Bari, Železnik, Matore, domaćinstvo, pravo! I sve koji slave sa nama i za Užice! Hajde mi odam, ja vam upaju! Sluti sad! Daj mi majko drugi život, Dobro, mlade! Darko! Pozdrav i za Brus! Rođen da... Spaki! Nemoj da ga zoveš Spaki, evo. Pavlinjo! Pavle ga zoveš. Moj bivši drug. Uzmi bre što... Ba ne, probaj ovo, molim. Ne volim čarame, zato. Ovo, ovo, ramstek. Uzmi, to je belo, ajde. Uzmi ćemo i ovo. Šuninu! Joj! Što male, male, prvi maj! A sad će i Đurđev dan. Utorak sa sredo je Đurđev dan, mora Đurđev da me gori. Gori. Slušaj violinu! Zrođen. Može? Ne može. Ne znam, vada, vada. Sklopio sve. Srećan prvi maj! Joj, kućo, kućnice moja! Zadrugo! Ne izlazimo nadu do 2020. Dok ne dobijem blizance ovde. Što si sad? Nije rekao plan nešto vezano za me. To! Pogrešno sam razumeo, ovde se ne čuje radio. Pozdrav za Barajevo, Armejevo! Pozdrav za Sremčicu, za Meljac! Dobrenovac! Piroman! Idemo piromanci! Ja! Za Brus! I za Brus! Lutam tražim! Izgo... Za... Za Tutorman i Bar! Jer ovo! Bravo, Bobane! Darko Adli, pozdrav za Dej! Ovo je kao rank! Dakle, Darko Adli, ovo je rank! Mogu da stavim jedna četan ćevapa, krmenatu, stavim jednu belu meru. Neću belu. Neću belu. Da. Moguće da tako sve zradi. Ili donesi, donesi praznu činiju jednu. Donesi praznu činiju.